Dok nam se ne desi, ne razmišljamo o tome. Zakonski razlozi za otkaz ugovora o radu od strane poslodavca i postupak koji se tom prilikom sprovodi manje su poznati zaposlenima, sve dok se ne nađu pred otkazom. S druge strane, zaposleni će često reći da su njihova prava povređena i da su nezakonito dobili otkaz. Verovatno se nikom ne bi ni obratili. Prvo poslodavcu da im snim u čemu je problem, a onda verovatno nekim isto nadležnim službama. Inspekcije rade prvo. Savetujem da idu pravnim putem. Ne bi imala novca da bi se tužila s njim. Prava adresa za one koji se danas sutra nađu pred otkazom jeste Republička agencija za mirno rešavanje radnih sporova, koja se već 12 godina bavi zaštitom radnog prava. Zaposleni koji smatra da mu je povređeno neko pravo, podnese predlog agenciji. Agencija taj predlog u skladu sa zakonom u roku od 3 dana šalje suprotnoj strani, to jest poslodavcu, da se izjasni da li prihvata mirno rešenje radnog spora. Ako poslodavac prihvati da mirno reši spor, mi onda imamo postupak pred agencijom i taj postupak se okončava u roku od 30 dana. Za tih 30 dana je moguće doći do arbitražnog rešenja koje je u pitanju individualni radni spor ili do preporuke, odnosno sporazuma za okončanje kolektivnog radnog spora. Treba istaći da je poslodavac dužan da upozori zaposlenog o predstojećem otkazu, te da navede osnov otkaza, činjenice i dokaze koji ukazuju na to da su se stekli uslovi za otkaz i rok za davanje odgovora na upozorenje. Otkaz ugovora o radu je moguć ukoliko postoji opravdani razlog koji se odnosi na radnu sposobnost zaposlenog, njegovo ponašanje ili potrebu poslodavca.